Šta će ja čovjek, e, nije čovjek ništa ga počeo jebavat, vidiš ti koja sam ja pička. Pa kad si me do sad ljubio šupak, možeš me malo jebavat. Pa, eto, tako najbolji moment, najbolje reakcije, jake kompilacije, nebitan go tačnije, pogledaj par videa, sve će ti biti jasnije, kroz par godina moje ime vikat će glasnije, ne može časnije, život je prepun bolova, ali se ne predajem, dižem se iznad ponora, radim to što volim, na ovo ću život provesti, na ovu scenu raspalu, pravu raju ću dovesti, nebitan go... Tu je negdje. Čuo sam ga, kuda je ovdje sad bio? I hajdi, recite mi šta je ovo. Hajde, recite mi. Evo, recite mi, evo, neću ja uopšte govorit. Recite mi šta je. I kaj je, igraj igricu. Zove. Ali sve u Bogu su, znači, ljudi. Zakačem. Ja ne znam da mene pratio sad bio. Leža jedna ga gasi. Šotkom, znači šotkom čovjek tačno na prozor i mene čeka. Ajoj, Amire, bolno, ko ćeš ti izdržavati? Doću tebi Irma Maksus da te provozam, hoć boga mi. Aks, punoljetno. Fake taxi pravi odba. Ajde, pička! Fake taxi, jebem ti budalo. Šta mi na ovu pade? Da. Sad ćeš biti noka, nakon večera zabriš noka, nemo glava. Elire, mi vam igramo. Nema to. Sad te nema, ovo je potrešta u glavu si me sad. Ja me sve ti neko. U skoku! U skoku! Zdravo, pa je u glavu pogodinu. Ađa, pet se. Puno je. Ajde na moj pin, Amire, skači na žuti. Možeš gledat do mog. Pa dogledat ću ja, možeš iti do mog. Dogledat ću ja na naranđasti. Aj, dobro. A bolje je na moj. O jevo. Ti možeš dogledat do mog i sletit na njega ako hoćeš. Je sletio? Evo me, sletio sam. Hajde vam. Ne znam ugasti ovo. Mene, ja ću uništit. Nemoj uništavat. Vidi ga. Slijedi sad naput, pa lako. Spusti kurc, spusti. Poginću, ne znam. Nemoj gint. Vidi ga. Nemoj na mene. Halo. On diže umjesto da spušta. Vidi ga. Evo me, spuštam se. Ma gdje se spuštaš, brate, u Alcantaru? Eno, sad će ubrijeti. Eno. Dobar. Znaš kako sam dobar, na jednom health. Šu. Ja ću. Jesi ga uništio, nisi? Ušto teško poletio ime. Jes, nisam ga uništio, ima jedan health. Nek ima, daj vam da vi. Crtica, ne ni crtice. Nema veze, sad ćemo izgint. Allahu ekber. Čekaj, problem je što ga ne možemo izvući, sad čekaj. Ne da ga probam samo izvući, aj sjedi. Hajde, izvlači. Pa neću sjad. Hajde, probaj, ne sam. Ne možemo eksplodirat, sjeti. Ma ne može, vidio sam. Viš to leti, brad. Aj, sjedi, Amire, ozbiljno. Pa šta ću sjedat, daj probaj izvuć! Gledaj, retarda, nema. Ubij ga! Uzmi mu, Amire! Ovaj, ubij ga! Ubijen je! Nokan! Dobro, razvalit ćeš ovu! Gledaš se dimi ko da je... Prvo njega ubi. Znaš te gorimo! Jebate, Neptermax! Pa znaš, dobro, ne pade! Ubamo ti! Pravi novu. NN tam imamo, moj stari. Ma džaba. Jebemo mater, pa de moramo mi jedno. Zašto se razvalio sad ovaj? Zato što sam umjesto u glavu. Pa jes našao? Evo, tek stižem na lokaciju. Na lokaciju. Kako sam ja ispao, šta se desi? Evo ga. Na plomu.
shiftom, Amire, sa shiftom se pali motor. Kako ćemo mi ovo izvući? Pa što neće kreni? Moramo. Shift, shift. Pa kako se dignem? Kako se dignem ovo nebesa? S. Sjedaj. Jesam. Po druže, neće ovo da ide, ba. Shift, moram, i onda S. Pa S, da. Da ga uzram, nebesa. Pa neće uzram, evo ga. Druže, ja se dignem i spadnem na pod opet. Drži šip, drži šip. Držim, nešto nije u redu. Mo brate, u mjestu idem, da! Nemo jako šip, nemo jako šip. Ne možeš naglo otići u zrak, moraš polako, znaš. Ne možeš naglo gore otići. Evo ga! Neće šip, te. Ne, a? Ne, S neće. Znači da ne mogu. Ne, već, samo vozi po cesti, da ćemo drugi. Nešto nije u redu s krilima. Ne, neće ovdje dođe. Ha, drugar moj, dobri. Gledaj ovo. Dobar, dobar, dobar. Dragi putnici, nadlijet ćemo nad Bosnom i Hercegovinom trenutno. Nemojte gledat dole, nema se šta vidit. Eno više nas elire. Da. E. Ja sad Ađa došli neći pići kina. Sve. Ja nije čovjek, nije čovjek ni šaga počeo jebavat, vidi si koja sam ja pička. Pa kad si me dosad ljubio šupak, možeš me malo jebavati. Pa, eto. E, ja to moram ti vici ispričat. Tamam, aj ovako neđe ćemo, čekaj da promijeni se. Hajde ispričat ću. Ajmo ljudi lutat, znači ovo. Ovo sam htio reći. Kaj je, otišao čovjek, uzeo Viagru čovjek, znaš. I otišao s nekom curom u hotel, u sobu. I da se opucaju tam vam. Kad samo što su ušli u sobu, nju zove otac. Kaj je kući odma. I, a čovjek već uzeo Viagru. I ništa, ona kao ja moram ići, ne mogu ja. I ona ode. I on šta će? Ne znam šta će sad on nađe, razumiješ, počelo to funkcionisat. I on kući ženi. I oplete ženu dva puta. Sjela žena, zaredom odma. Sjela žena, zapala. Gleda u njega kao je, a šta ovo bi? Jebi ga kao je tvoja napaka. A šta znači opleti? Ošeni. Značiš kad prestaneš te stream snajper. Pa dobro, znam ja, možda ljudi ne znaju u chatu. Ko što ize kaže, kaj, ja ga moram njeđu uštekat. On je crven ko kobasca. Kaj stani da omere sine. Stani da omere sine. Hoće je lač bit. Alvice, hodj u Alvice. Hodj čekaj iza danas. Damre, sine, pomozi djedu, ne volj. Kaj neka, nemoj se gurat. Ovaj, Vektor je samo dobar kad se pucaš čovjekom oči u oči. Vektor je samo dobar kad se pucaš čovjekom koji nema ništa. A dobro, kad se skroz blizu jedan drugom, pa okej, okay, hajde napravi neku štetu. Jel se odmakneš malo, čaj se gleda i smije, sam se otresao. A čekaj, pa što ne? Šta si rekao, Drmex? Pa, Google ima sad svoj ovaj moderation sistem. Kakav? Pa ko Nightbot, isto samo, evo kaže Ađa da ima i neki voice command. On će tebe upao live, odjedno upadaju ko sipa. I ti znači možeš u live-u reći... Mutiraj chat i Google mutira. Maš kurac! Može, opitaj Ađe. Haj, mutiraj chat! Nemoj ko šta pisao, ajde imamo rad. Ne, nemoj, deci na engleskom da stavi samo sponzore da mogu... Mute the chat and put only members of the channel to be able to talk. Evo, gledaj sada. Evo, ugasi stream. Radi li? Ugasi live.
Ugasilo live. Nije ugasilo. Očekam se niste se razumili. Turn back on live. Put more thanks. Viewers on me than on Nuni. And increase viewership of Juka. I want to have the same chat as Nuni. Ne radi ništa u pičku mati, to si ti Drmek nešto pomiješao. To za voice sam čuo dađe, a ovo za normalni chat to znam. Make a chat to be like Nuni. Bagi. Siguran. Bagi, bagi. Oduši. Šta ćemo sad drugo? Sjedaj! Vi smo ovo me jebali oča, imate mi dobro. Pa znao sam tačno šta ovdje očinu. Pići, vozi, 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 vozi! Vozi MK, MK, pućina, tu! Jebujem li ti, juh. Pa kako te ubio? Ne diži mi pritisak. Deme! Hoćeš lopatom? Zagrnem ti materskom lopatom! Ako Bog da, inšala! Šta je bilo sence? Uvijek će hašalo. Semičica. Nahašam ti se materi ako Bog da. Gdje je auto? Sad će nas platiti. Čim sjedem u auto, popit će nas. Aj, piči. Lik ispred nas! Jebote, ljebi auto! Kako nas je digao u zrak? Čudno baš jebo mater, 5 kvadratnih metara zona i diže naš čovjek. Zamisli! Jo, ja ga krenuo pregazita od džaba. Koji je datum? 24. decembar je zadnji dan kad sam AV muzu. Biće kanal s najvišim rangom, brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Dipi dango, dipi dango.